naporan posao za tebe lako obavlja. Ardo. Prepoznaj pravog prijatelja. 5 godina garancije. Koliko je krompir? 35. A sastavak? 30. Milorade, aj čujemo se kasnije, imamo mušterije. Aj. U svakom trenutku uživajte u svoju omiljenu muziku, koristeći novu uslugu Vivo Melodije. Vivo, za sve živo. Uslugu Vivo MMS. Slici dodajte zvuk i pošaljite dragoj osobi. Vivo, za sve živo. Preko 24 miliona prodanih mesta u svetu čeka na vas. Atlas banka, jedna banka, dve kartice, Visa i Mastercard. Postanite i vi deo velike svetske familije. Vins, mi činimo auto boljim.